tema za gosta lekara, srčana slabost. O tome pričamo sa profesorom doktorom Arsenom Ristićem. On je sa klinike za kardiologiju Kliničkog centra Srbije. Profesore, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kad kažemo srčana slabost, kakva je to bolest? Šta po tim podrazumevamo? To nije pojedinačna bolest, ali je to jedno vrlo ozbiljno stanje i može biti komplikacija svih najčešćih problema u kardiovaskularnoj medicini. Radi se o tome da srce dođe u jednu situaciju da ne može da obezbedi dovoljnu cirkulaciju organizmu, bilo zbog toga što funkcija srca kao pumpe oslabi, tako da srce nema dovoljno snage da pumpa adekvatnu količinu krvi koja je potrebna perifernim organima, ili ima drugi problem da ne može da primi adekvatnu količinu krvi zbog toga što se struktura elastičnog srčanog mišića izmeni. Dobra, a zašto dolazi do svih tih promjena? Najčešći razlog zbog čega se srčana slabost dešava i zbog čega je ona tako važna, ona je inače grupisana bez obzira što nije pojedinačna bolest, grupisana je zajedno jedan zajednički sindrom zbog toga što se, bez obzira šta je do nje dovelo, na sličan način leči i ima slične komplikacije i slične tegobe se javljaju kod bolesnika. Najčešći razlog u čega srčana slabost nastaje je ishemijska bolest srca, akutni infarkt. Infarkt koji se ne prepozna na vreme, koji napravi veliki ožiljak i koji dovede do toga da se srčani mišić ili njegov veći deo zameni fibroznim tkivom koje ne može da pumpa krv. I onda izmenjate taj deo gde funkcija pre svega leve srčane komore kao pumpe koja održava cirkulaciju u čitavom organizmu oslabi i zbog tog slabljenja funkcije srca kao pumpe imate zadržavanje tečnosti, bolesnici se guše, javljaju se otaci na nogama, otaci u stomaku. U stvari se vi ne javljate doktoru zbog srčane slabosti, nego se javljate zbog nekih propratnih efekata. Bolesnici primete da se pojačano zamaraju, da ne mogu više da leže na ravnom, da im odjednom trebaju dva ili tri jastuka, da se u toku noći guše, da sve manji fizički napor mogu da tolerišu i to je onda znak da pre svega morate intenzivirati terapiju. Postoje vrlo efikasni i dugim nizom godina dokazani lekovi koji ovo stanje mogu i tekako da poprave, a s druge strane postoje intervencije, postoje i čitav niz procedura koji je za ove bolesnike predviđen u zavisnosti od stadijuma bolesti koji sprečava da progresija bolesti ne ide nekim brzim tokom i s druge strane olakšava bolesnicima tegobe i itekako produžava život. Je li to bolest koja je uvek vezana ili je vezujete vi, doktori, za stariju populaciju ili to može i neko srednjeg doba, mlađi? Šta je do ovog problema dovelo? Znači, sem koronarne bolesti, sem infarta koji je i dalje ubica broj 1 ne samo u kardiovaskularnim bolestima nego u opštoj medicini, do ovog stanja može dovede i bolest srčanog mišića, nešto što se nasleđuje ili što se stiče posle nekog virusnog zapaljenja. To je onda rezervisano pre za mlađu populaciju. S druge strane, srčana mana, bolest srčanih zalistaka koja se kasno prepozna i koja dođe u fazu da nije na vreme zbrinuta, takođe može da napravi srčanu slabost, jer kada srce radi protiv neke prepreke ili kada zalisi koji funkcionišu kao ventili ne funkcionišu dobro, dođe isto do toga da srčani mišić oslabi, srce se proširi i imate opet znake zadržavanja tečnosti i slične tegobe kao da ste imali veliki pre toga infarkt. Suština je da se ovo stanje prepozna na vreme, u fazama kada su tegobe blage, kada je stadijum srčane slabosti blag, da se popravi sve što se popraviti može, koronarne bolesti se mnogo toga može popraviti. Pre svega se može popraviti ako se infarkt na vreme i što pre zbrine. Mi smo u dugi niz godina u našoj kardiologiji se borimo za to da mreža ustanova koja leče akutni infarkt miokarda interventno bude što gušća, da se ljudi što pre... Ali jeste sve gušće? Ona jeste sve gušće, jeste napredovala, ali ima još puno toga što može da se uradi. U Beogradu i na severu zemlje je broj bolesnika koji se adekvatno leči negde nešto iznad evropskog proseka, ali na jugu zemlje smo još uvek daleko od tog evropskog proseka. Nekako nam se čini da postoji dosta toga što možemo sami za sebe da uradimo i smejemo se kada doktori kažu nemojte da pušite, nemojte da konzumirate alkohol. Uvijek mislimo da je to kao kad smo bili mali pa nam mama i tata kažu nemojte bosi da hodate. Nekako nam to uvijek nije dovoljno jak argument
nemojte da koristite cigarete, razbolećete se, nemojte da pijete, razbolećete se. Koje su to stvari koje u ovom slučaju možemo da uradimo kako bismo sami sebi pomogli? U ovom stanju bolesnici mogu puno toga sami za sebe da urade i u Evropi je napravljena pre nekoliko godina jedna važna inicijativa koja, gde su rezultati te inicijative skupljeni na jedan izvanredan sajt koji je namenjen bolesnicima. Adresa tog sajta je heartfailurematters.org i taj sajt, ključne delove tog sajta smo mi preveli i dugi niz godina kroz inicijativu koja se zove Evropski dan srčane slabosti, koja je uvek u prvoj nedelji maja. Informatori u vidu knjižica gde su ključni segmenti tog sajta prevedeni, koji upravo govore o tome šta bolesnik sam sebi može da pomogne, kada su oni alarmantni znaci, kada treba ranije otići na pregled i gde ne treba grešiti. A vrlo je jednostavno, ako imate oslabljenu pumpu koja treba da obezbedi krvotok čitavom telu i ta oslabljena pumpa nedovoljno radi ili ima manji kapacitet nego što je to moguće, onda ukoliko imate problem sa viškom kilograma, ukoliko imate problem sa loše regulisanim pritiskom, ukoliko uzimate veoma slanu hranu, slana hrana će sa ovom povući tečnost, a tečnost će se dodatno nagomilati u plućima i ono što se klasično dešava na našim tipičnim slavama ili svadbama gde se jede jako mnogo, gde je hrana izuzetno slana i gde se ta hrana kombinuje sa kiselim vodama koje su kod nas izvanrednog ukusa, ali imaju, većina njih ima jako mnogo soli u sebi. Kada se to sve zajedno skupite, obično ne u toku same svadbe ili slave, ali na kraju tog događaja, neko ko je ozbiljan srčani bolesnik može da doživi izuzetno opasno gušenje koje zapravo može i da odnese bolesnika i koje jeste razlog zbog čega je srčana slabost toliko važna, jer najteži stadijum srčane slabosti, edem pluća, je nešto što ubija naše bolesnike i to je jedan od dva najčešća načina od čega srčani bolesnici zapravo umiru. I ono što je važno, što se ne zna u našoj javnosti, zbog čega mi zajedno sa kolegama iz Evrope pravimo ponavljane ove kampanje, je da srčana slabost u najtežem stadijumu ima jednako lošu prognozu kao rak pluća. Svi se znaju za lošu prognozu raka pluća, svi se plaše raka pluća, svi znaju da cigarete mogu da dovedu do raka pluća, ali mnogo manje znaju da je rizik koji, recimo, pušenje nosi u nekom zbirnom kardiovaskularnom riziku. Ako imate samo još uz to umereno povišen pritisak i blago povišene masnoće, nije neki 20-30%, nego je 800%. Znači, samo u kombinaciji tri najčešća faktora rizika, ne treba ništa drugo, čak ne morate ni nasledni faktore da imate, koji su također izuzetno važni. Ukoliko ste pušač, imate blago povišen pritisak, blago povišene masnoće, udeo pušenja kao faktora rizika u toj kombinaciji da dobijete ozbiljan infarkt ili cerebrovaskularni infarkt, što je još teža komplikacija, je 800%. Dobro, hvala vam. Vrlo važni brojevi. Zabole nas glava. Ali sve ako nismo nekoga sad ubedili da ostave duvan, onda nikad neće. Zato sam vam rekla, zato nekako nije dovoljno, niko nije imao dovoljno jak argument kao vi. Da. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala što ste dali ove sve savete našim gledaocima.